U narednim minutima u Novom danu listamo novine, a u gostima nam je pisac Miomir Petrović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naša. Imam razlog zašto ste danas ovde. Zapravo reč je da će u četvrtak u 19 časova biti organizovano književno veče promocije romana Središnja pustinja i još jedna interesantna stvar, a to je prezentacija Laboratorije kreativnog pisanja. Šta ćemo čuti o Laboratoriji kreativnog pisanja? Da, pa u četvrtak će se u jednom vrlo elegantnom i intimnom prostoru, a to je književni salon Kirka u Njegoševoj ulici, eto, lansirati ne po prvi put dve stvari koje idu ruku pod ruku. Jedna je, jeli, veče sa knjigom u pravcu Središnje pustinje, sada već ne mog najnovijeg romana, a sad je u pripremi, jeli, sledeći, ali i prezentacija Fabrike priča. Fabrika priča jeste deo radionica koje sam ja već do sada vodio i u Srbiji i u Beogradu u proteklim godinama. To je zapravo inicijalna radionica koja treba da pokaže da je kreativno pisanje, kako da kažem, filozofija, ali i zanat u isto vreme, i da je moguće čak i u jednom kratkom laboratorijskom smislu osvestiti kod onih ljudi koji su zainteresovani da se time bave, da li hobistički, da li profesionalno, osvestiti šta su to normativi i formativi. Mislim da je to jako važno u momentu, u epohi u kojoj mi živimo i kod nas i u svetu, gde se uopšte više ne zna šta je roman, gde se ne zna tačno šta je pripovedanje, gde se ne samo žanrovi, nego i rodovi tako flagrantno mešaju, prema čijem mešanju ne može, naravno, kreativac pa i teoretičar umetnosti, što je ona drugi deo moje šizofrene rascepanosti, da ima išta protiv, osim ukoliko se zna kuda to vodi. Mi danas živimo u nekoj ideji ogromne industrijske poplave knjiga, čak i na jednom malom tržištu kakva je Srbija, gde nije baš najjasnije gde je granica između kolumne, memoara, eseja, kako se to formira nešto što je priča. Dakle, priča ili fictional writing, odnosno nešto što je fikcionalno, već 2500 godina, možda već od Aristotelove poetike, ima neka pravila. Ta pravila nisu rigidna i kanonska iz ne znam kakvog, jeli, klerikalnog razloga, već su, možda je bolje da ih i ne zovemo pravilima, to su prečice za kvalitetno prenošenje emocionalnih stanja koje valjda čitalac treba da, jeli, preuzme. U tom smislu Fabrika priča namerno ima i taj malo oksimoronski, inženjerski naslov, prvenstveno zato što, budući da sam ja studirao dramaturgiju, mi smo vrlo rano na Fakultetu dramskih umetnosti, već na možda drugom danu tokom školovanja u prvoj godini, slušali od naših profesora da se reč umetnost trenutno do neke treće godine studija zaboravlja i da reč zanat ulazi na velika vrata. E sad, koliko ljudi koji nameravaju da uđu u pisanje knjige, romana, koji, nebitno kog žanra, bi bilo to što oni rade, koliko su oni zapravo, prema vašem iskustvu, žive često u zabludama da je možda talenat dovoljan ili da je samo ideja dovoljna, a kako reaguju onda kad im objasnite da ne, može se poigravati i sa žanrovima, možete i mešati, ali pre toga je potrebno da imate jedno dobro predznanje, da biste sve to dobro uklopili. Znate, vožnja se uči najmanje onih 40 satova u praksi. Svi mi mislimo da znamo da vozimo kad učimo, ali ipak je potrebno da vas neko uputi i da to uđe u motoriku tela. Nešto slično je sa umetnošću, njome se bave kao i fudbalom i tenisom u poslednje vreme svi, čak i oni koji nikad nisu videli teniski reket, tako za umetnost smatraju. To je neka post-68-aška i dalje romantizovana i prilično žurnalistička ideja da je, jeli, umetnik samo neko ko je zanesen, obuzet nekim duhom koji silazi u njega, koji je opet poseban čovek. I kaže, ako me ne razumete, to je vaša stvar. I da, to je jedna, kako da kažem, arogant i dosta ovako kič odnos prema umetnosti uopšte. Međutim, sad se i ja smeškam zato što mi živimo u epohi u kojoj su i politika, i sport, i umetnost podvedeni više manje pod neki estradni ili okvir, i pošto se radi nekih 30-ak, 40 godina na infantilizaciji čitave sredine, onda je i to kao određeni rakurs dozvoljeno misliti. Naravno, sve je dozvoljeno misliti i svako ima mišljenje, da se ne poslužim onom ružnom floskulom, ali je jako važno znati
šta treba da radiš i od kojih elemenata da bi nešto uradio. Sve je negde estradizovano, ali evo, ovaj naslov, na primjer, nisam birala za ovaj razgovar, ali sad ste me podstakli da pomenem, dok sam jutros listala, na primjer, Nedeljnik, tu je izašao intervju naše poznate DJ-ke Tijane T. I sad u redu na mrežama svi bezglavo jure u istom smeru, a smer su definisale neke gluperde, to je naslov. Ali ima jedan deo gde ona kaže svi mediji su ciljali na 100% publike. Niko nije hteo ništa manje. A 100% publike je selo Gorija, baba se češlja ili ova plava Jovana koja je postala mem. Svako pravi mali kompromis u sadržaju, pa malo veći, pa totalni, pokušavajući da stigne do celog auditorijama i sve ode dođavola, a onda ovih naših 3% ugasi i TV i ode na Netflix i ode na kablovsku. To je razlika, upravo je, to je razlika između epoha. Ja naime dolazim iz jedne epohe koje se vi možda malo sećate, vaši roditelji više, a da pređem na književnost, nama je tada bilo u interesu da se hvalimo čitanjem nekih retkih pisaca za koje drugi nisu čuli, čiju je knjigu, odnosno prevod na srpski ili tada srpsko-hrvatski jezik, teško napraviti. 30 godina kasnije sve je mainstream. Niko ne pokušava da otkrije, niti da bude deo nekakve niše, nekakve određene ciljne grupe, jeli neko voli popa, neko popadiju, nego svi moramo prosto kolektivno zajedno. U toj kolektivizaciji, a u fusnoti, setite se kako je Zapad kritikovao oduvek komunizam i socijalizam upravo zbog kolektivizacije duha. Naravno da je korporativni fašizam preneo na sebe i te stvari i sada svi se divimo istim stvarima, svi treba da gledamo Euroviziju, svi treba da čitamo romane dobitnika nagrade, ali ovi drugi naravno ne postoje, svi treba da idemo samo na one izložbe koje se uz veliku pompu, jeli svilenu vrpcu koja se preseca, otvaraju, a ne na ono što je možda i underground, nešto što je sasvim drugačije. Svi vas i guraju kao umetnika, ja to mogu da kažem koliko god neobično zvuči u našoj sredini posle 20 i nešto naslova sa nekim razlikama od 2 godine između naslova maksimalno. Dakle, ja sam čovek proizvodnje. Pa vas i producenti i mecene stalno guraju u pravcu omasovljenja i popularizacije. Ja, da budem iskren, nikad nisam od neke 89. godine, kad sam prve priče objavljivao u književnoj reči, nikad nisam želeo da budem pisac masa. To ne znači da ne verujem u književnost koja komunicira. Ona ne sme nikad biti zatvorena i lar pur lar. Ali koliko ćete vi komunicirati i proširiti tu vašu publiku, to je drugo pitanje. E sad, naravno, u prethodnim vremenima to je bilo lako, pošto se od knjige navodno nije moglo živeti ili zaraditi. A sada, kao postoji imperativ, bit ćete čitani pa ćete biti i plaćeni. To uopšte nije tako. Čini mi se da su neki povlašćeni pisci koji više nisu među nama iz onog perioda socijalizma bili daleko veći blockbusteri, ako pitamo njihove bankovne agente, nego današnji pisci koji naravno pokušavaju, jer mi živimo u tom trendu, svi mi, ajde, trudim se da to ne radim, ali možda nesvesno i radim, svi mi pokušavamo da pravimo auru o nekoj fantastičnoj uspešnosti. To sve zajedno izgleda, ne samo književnost, ne samo muzika, ne samo i politika, kao jedan onaj fantastični fototapet iz nekog Twin Peaksa gde smo svi nasmijani sa 32 bela zuba, sa fenomenalnom porodicom, svi smo jako uspešni, a pritom i umetnike iz tog kič recepcije umetnika, oni su jako zabrinuti. U ostalom, gledam, vrlo sam televizičan i dakle, gledam različite televizije gotovo stalno, ne baš kao predsednik, ali nemam toliko vremena, ali primećujem te strašne patnje egzistencijalne, političke, neke stravične traume koje, jeli, naši pisci proživljavaju i to sve podsjeća zajedno na neki ovako simpatičan vodvilj, ali ne preterano skup. Da li je možda svemu tome doprinelo to što smo postali isključivi? I pored ovih kalupa koje ste vi sada pominjali, malo pre ste govorili o tome da je nekako postalo neprihvatljivo da vam se ne dopada nešto što se svima dopada ili da vam se ne dopada nešto što se dopada samo jednoj niši, neki underground vam se možda ne dopada, nekako odbijamo da prihvatimo tuđe mišljenje. Kako prolazi čovek koji kaže meni se ovo što je svima lepo, meni nije.
Dakle, nekako ne uvažavamo. On biva u stvari outcastovan i možda običan, naši gledaoci sada mogu to da provere kao moju sentencu na svom Facebook profilu. Ili biva proglašavan glupim. Vidjet ćete kada nešto što je nepopularno, u smislu nije mainstream, okačite i postojete, kakvi su to onda komentari. Mi smo sada od COVID-a, govorim prosto hronološki, od COVID-a došli u taj cancel culture, jel, i vi se sada plašite da ne budete isključeni. Znate, ja se s druge strane malo plašim što sam uopšte uključen, a ne da, ako razumete što hoću da kažem, možda ja nisam baš toliko društvena osoba i možda neki drugi ljudi nisu. Nama se preti time da ne budemo deo stada. Još je gore i komplikovanije kada su ozbiljne stvari, kada su ljudski životi, kada su, eto, nomad COVID, danas rat u Ukrajini u pitanju. Vi morate da se navodno, jeli, stavite na neku stranu vrlo eksplicitno. Čak nije ni dovoljno da neko nije sa nama, ako nije s nama, on je sigurno protiv nas. I dolazimo do onog besmisla koje jeste i balkansko takođe, mada toga ima danas i u svetu koji nema veze sa Balkanom, a to je ili navijate za Crvenu zvezdu ili za Partizan ako ste Beograđanin, pa se onda neko pita ko je navio ikad za OFK Beograd. Pa jeste, nego nije primećen taj prosto diskurs koji je različit. Tu smo mi negde između da i protiv. Reč je naravno o savremenoj demokratiji ili onome što bi trebalo da bude demokratija svuda u svetu, jer to imati isključiv stav i agresivno ga plasirati, to znači da imate pravo jeli izbora i mišljenja. Nikada manje nije bilo mišljenja integrativnih ljudi nego sada kada živimo u vremenu globalno koje je prepuno ljudskih prava, prepuno navodne posebnosti tvog prava, da jeli čega prava. Da nešto trivialno, malo, partikularno uradiš drugačije, da vežeš, ne znam, kravatu na opačke i tu se sva naša prava završavaju. Mi u savremenom svetu ne odlučujemo ni o stanju naše mesne zajednice, a kamoli o većim stvarima kada govorimo o državi, a neprekidno guramo neke listiće svuda u svetu, neke providne kutije, tu su neki kontrolori, tu je neka transparentnost i na kraju vidite da ono što neka velika korporacija ili neka velika sila želi da uradi, to će i uraditi. Neka zabluda slobode. Pa to je igra sa slobodom. Otprilike to radimo kao roditelji svojoj deci kada im dajemo u nekom, naravno, periodu je to i zdravo. Mi im dajemo kao neko pravo izbora, pa onda ne kupimo sladoled, nego kupimo, ne znam, lilihim detetu. I opet ću reći tu, izgovoriti tu reč, infantilizacija. Možda sam ja malo i rođen ko starmali, pa sam neobičan i sam sebi. Međutim, izuzetno me nervira ta globalna i van politike i van kulture, nego i u politici i u kulturi, taj trend nekih centara moći koje god da su, čak me i ne interesuje, da nas infantilizuju, da nas naprave u tu malu dečicu koju imaju pravo da nose šarenu odeću i otprilike se tu prava za razmišljenje završavaju. I misle da su slobodne. Što vam je bilo interesantno u medijima u nedelji za nama? Pa to je uvek teško pitanje, budući da je kod nas sve interesantno. Sve je interesantno ili u prenaglaženosti ili u nedovoljnoj zastupljenosti tema. Meni je najinteresantniji taj fenomen bio ove nesrećne žene Ane Volš, njenog supruga Brajana. Ja mislim da sad ovo kad sam izgovorio Brajan, svi u Srbiji znaju da se taj nesrećni čovjek zove Brajan. Interesantno mi je bilo koliko i tu pokušavamo da ličimo na Ameriku, da se bavimo izuzetno detaljno, izuzetno senzacionalistički i izuzetno u kvantitetu puno, jednom naravno ogromnom tragedijom za koju pretpostavljam da se slične dešavaju u Americi, pošto je to takva sredina, vrlo nažalost često. E sad, to što je pokojna gospođa Volš, ili očigledno pokojna gospođa Volš, ili deluje tako, jeli, da budem i ja sad oprezan i korektan, poreklom Srpkinja, to jeste nešto zbog čega je taj slučaj markantniji za nas i svakako za njenu porodicu, ali moram negde da naglasim opet da smo mogli u medijima da malo ispustimo loptu. Tu nema nikakve primese, niti političkog, niti nečeg što je šire od jedne užasne porodične tragedije. Nisam siguran da, pošto već gledamo kese sa leševima i obdukcije na Fox Crime-ovima čitave noći, da je potrebno da u jednoj maloj sredini kao što smo mi, gledamo to isto sada u jednom novom
pa ako hoćete i realitiju. Ovo što ja govorim sigurno u negativnom smislu uzbuđuje i povređuje ljude koji su direktno, personalno vezani jeli, za Anu Volš, ali evo, to je moje pitanje za gledaoce. Zašto se mala Srbija toliko trudi da potkuje i ona svoj kračić i da ima tu vrstu, kako bih rekao, odvratnosti u novinarstvu koje vidimo u zemljama atlantskog nekog sveta. Šta sve čitamo u medijima i kako to tumačimo i kako doživljavamo? Evo, teme jedne iz vremena, pojedinci, sistem, heroji ili očajnici. Koliko je potreba za junakom osvetnikom koji uzima pravdu u svoje ruke univerzalan fenomen? Time se bavi ovaj tekst, u kojoj meri i u kojim oblicima je prisutna u našem društvu i zašto? Kakvu ulogu u tome igra nepoverenje u institucije, posebno sudstvo, i šta slavljenje takvog razrešenja problema govori o nama? I evo zapravo šta je bio primer za ovo. Naime, verovatno piše u vremenu, verovatno da je najbolji primer onaj Stojanki Stojanović, poznatije kao Baka Coka. Ona je 2018. godine ubila investitora koju je prema tvrdnjama njenog sina mnogo puta pretio i ucenjivao je da mu proda plac i kuću na Zvezdari. Ime investitora je, govorili su naknadni izveštaj, bilo poznato ovdašnjim organima gonjenja, a protiv njega se vodilo više postupaka. Za ne mali broj ljudi, to je bio herojski čin, borba Davida protiv Golijata, pojedinca protiv sistema u kojem nema šanse. Na tablama sa imenima ulica na Zvezdari ostavljene su nalepnice ulice narodnog heroja Stojanke Coke Stojanović. Krajem 2020. Stojanka Stojanović je izvršila samoubistvo. Koje su posledice ovakve društvene atmosfere? I sad, ovaj tekst o herojima, antiherojima, može da se posmatra i sa te neke literarne strane i može i na taj način da vam bude interesantan, ali kako tumačite ovo? Svi ćemo da kažemo kada mali, uslovno rečeno mali čovek uzme pravdu u svoje ruke, zato što mu je verovatno svega preko glave, reći će bravo. Međutim, kakva opasnost stoji iza takvog stava? Ja ću, pre nego što krenem od odgovora na drugi deo pitanja, kakva opasnost, malo se posladiti onim prvim, da kažem, sentencom. Pa to govori o društvu. Drugo, pojedinac... Sećate se ovog slučaja. Kako da ne, vrlo živo čak, mislim kao televizijski gledalac. Literatura je to. Naracija je uvek u tome. Otprilike 3000 godina mi govorimo, pišemo i čitamo o pojedincu koji je, o Davidu koji se bori protiv Golijata. U ostalom, opet iz fabrike priča. Pa to je jedino i dinamično, jel? Navijanje za Golijata protiv Davida prosto nije ni interesantno. S druge strane, i ja dolazim iz neke epohe filmske, jel, prljavog inspektora Harija, gde smo i mi, čak širom sveta, jel, saznavali da, eto, ta, ne znam, policija je korumpirana ili inertna, pa se pojavljuje, jel, jedan spasilac, osvetnik Zoro, koji prosto... prelazi preko svih normi da bi, jeli, pravdu obezbedio. Društvo je i kod nas i Boga mi, u onome što nazivamo, ironično ću reći, civilizovanim svetom, institucije su do te mere inertne, verovatno korumpirane, ono, from top to bottom, da, naravno, poverenja uopšte nema. Ne mogu ja u javnom govoru, a ovo je javni govor, da opravdam za uzimanje pravde u svoje ruke, ali eto, to je prednost biti pisac kad niste političar, kad ja ne delegiram neku moju skupštinski klub, nego govorim kako bi govorio i svojim studentima ili kako bi govorio na ulici. Dakle, ne možemo mi navijati za to, ali apsolutno možemo razumeti. Ajde da obrnemo, jeli, tu igru, pa da kažemo u tom konkretnom slučaju, a da je posegla za polugama institucija i demokratije, da li bi ta gospođa uspela da se odbrani ukoliko je i za odbranu, mi sad ovde govorimo samo jedno. Naravno da ne bi. Ili postoje dovoljno veliki broj indicija da ne bi. E pa znate, ne može baš, pošto je prirodno da prljavi inspektor Hari, da predsednik ne može biti na svakom mestu svake nepravde, a videli smo da samo to eventualno rešava probleme, onda se gospođi suzila svest. S druge strane, to sad možda ja maštam ili se pribojavam, s druge strane, kao da se pravi namerna atmosfera u ovom civilizovanom svetu, da mi i ne treba da imamo poverenja u institucije i da treba da preuzmemo, jeli, kuku, motiku i sekiru u svoje ruke,
kao da neko gura ovaj svet ka nekakvoj anarhiji ili nekom divljem zapadu. Ja ću samo podsjetiti da smo mi, šta god mislili o socijalizmu, komunizmu ili ja, koji nisam uopšte fan neki komunizma, o onoj zemlji prethodnoj u kojoj smo živjeli, koje se ja ipak sećam. Ona se raspala kad sam ja imao 19-20 godina. Znači, nešto se sećam te zemlje. Mi smo ipak živjeli na višem civilizacijskom stupnju kao društvo, nivou, nego što živimo sad. Kako je to moguće? A živimo u najslobodnije vreme, u najslobodnijoj epohi, od svih epoha. Pa moguće je, zato što ne živimo u najslobodnijoj epohi, jer se kod svakog ko se koji je i navijao, ko je stavio nalepnicu da se ulica zove Narodnog heroja, jeli pa njeno ime, kod njega se javlja taj prirodan bunt i bes i mi počinjemo da podržavamo nekog Robin Hooda. Ali ponovit ću, to radimo u literaturi od uvek. Ko su vama kad ste imali 18-19 godina bili heroji i antiheroji? Pa, ne, mislim vama lično, generacija. Ne, u javnom životu to ne mogu da kažem, jer je javni život bio potpuno nekako drugačije izmešten, ali mi smo više, kako da vam kažem, govorili, mi smo smatrali da nepravda živi na nekom drugom mestu, a da ipak u društvu u kome mi živimo nije potrebno uzeti stvar u svoje ruke. Ja se sećam da je mene lično, kao klinca, najviše, a pamtim to, jer pisac ne postajete onda kada sednete za tastaturu ili pisaću mašinu. Pisac postajete mnogo ranije, pa na kraju materializujete, zato što ne možete od tih nadražaja da se odbranite, prosto drugačije nego da ih formirate kroz priču. Prvi šokantan susret moj u mom tom vremenu, jeli, koje više ne postoji, bio je slučaj Martinović na Kosovu. Sama ta ideja, ja se živo sećam, slike, naravno stvorene slike o toj flaši mineralne vode i toga što se desilo čoveku. To je bio prvi, govorim iz pozicije beogradskog deteta, gde se i tekako govorilo o politici, gde je kuća bila i komplikovana politički, ako uzmemo porekla neka ko je bio na čijoj strani kada. To je bio jedan strašan hladan tuš da je to moguće ne u San Francisku kod prljavog Harija, nego kod nas. Ko su bili heroji? Pa izazovi su bili mnogo manji. Heroji su bili oni koji pomažu, koji oživljavaju ljude. Heroji su bili oni koji se bace poput onog Renata u vodu da bi izvukli utopljenika. Nije bilo ovakvih izazova. Ko su danas heroji? Danas su heroji koliko ljudi, toliko i definicija heroja. Jeli, to nam je bar demokratija dala. Jel te? Za nekog su heroji bili ovi Kristijan Golubović, ovo, pa evo, za generaciju 90-ih moju, za mnoge od njih, to je bilo kao... Čitava ekipa, izvidimo se u čitavu. Tako je, tako. Ja sam čak te ljude, ne ja lično, ali poznavao u smislu živeći u centru grada, ja sam znao te ljude, ja sam znao te aktere od kojih niko više nije živ u tom filmu. Dobro, još jedna tema, malo pre smo govorili o estradizaciji, memoari princa Harija. Videli ste da su objavljeni, kakvu je buru to izazvalo u Americi, kakvu u Velikoj Britaniji, a širom sveta je... Estradizacija i infantilizacija ponovno. Upravo to, da. Idemo na, dakle, Nin piše o tome osveta rezervnog, tako se zove Spare. Kako su memoari princa Harija uzdrmali Veliku Britaniju, kaže, ispovest mlađeg kraljevskog sina oštro je podelila zemlju i onako ophrvan u problemima nakon Brexita i pandemije, deo javnosti knjigu rezervni tumači kao udar na temelje monarhije, drugi u njoj vide tek priču o bolu zbog prerane majčine smrti i izazovima kojima je od malena bio izložen. Ali mislim da ćete se sa ovim stavom možda pre složiti, a to je tekst u Nedeljniku, 38. strana, kaže... Autobiografija koja je, ali u zagradi stoji iz nekog razloga, uzdrmala svet, princi i Buckinghamska palata tajni. Jeste li to ispratili? Kako da ne? Čak sam se i aktivno uključio to u smislu da sam pogledao i ovaj dokumentarac na Netflixu o njima. Znate šta? To je estradizacija i infantilizacija. S jedne strane, pokušat ću da to sublimiram, meni je to mnogo smešno iz pozicije naše, iz pozicije srpskog ili balkanskog društva. Znate, kada bismo mi imali, recimo, kraljevsku, pošto imamo kraljevsku porodicu, bez obzira što nije na vlasti, kada bismo mi imali njihovo venčanje u direktnom prenosu ili neku proslavu rođendana, ja mislim da bi se digla kuka i motika. Partizani i četnici bi ono palili kose jedni drugima po Beogradu. Dakle, mi to ne radimo. Ali, s druge strane,
kad se samo setim poslednjeg kraljičinog rođendana, do koje mere su naši mediji tog dana bili blokirani, da smo mi imali uživo prenos, pa da smo Jamajka, da shvatim, mada u jednom perverznom smislu, da smo bili deo Commonwealtha, pa da shvatim, to je onda okej. Genijalno je u britanskoj savremenoj civilizaciji što su uspeli da nam prodaju rok za sveću i što je potpuno u redu da pokojna kraljica ima svoju zlatnu kočiju i da čak i ja znam detalje, jer je spiker to rekao, koliko ona košta i tako dalje, a da takođe neki ljudi nemaju ni socijalnu pomoć, ni posao, možda sad ni grejanje, to je potpuno u redu. E sad na to, kao dodatak na skupoću, jedna devojka koja, Megan, nije valjda znala gde se udaje u koju kuću, pa to je za naše balkanske običaje, gde mi i dan danas, bez obzira što smo urbani, sa punim pravom, kao što ja svom sinu, kažem, pitamo za partnera našeg bliskog od čijih je i odakle, da bi stvorili nekakvu sliku o tome. Megan koja nije znala u kakvu se porodicu udaje, Megan koja ništa nije znala o princezi Dajani i tim čudnim situacijama, pa i njenom tragičnom i vrlo misterioznom kraju na kraju krajeva, Megan je sada iznenađena princeza. A Harry pak, i on je iznenađen što postoje eto tako kraljevske neke porodice. Sasvim je fair što su to dvoje mladih ljudi, dajte da zamišljamo, mi ih ne znamo, pa da se ne ponašamo kako je to uobičajeno u vestima, kao da imamo ogromnu empatiju i razumevanje, mi te ljude ne poznajemo. Dakle, potpuno je u redu ako su odlučili da se otklone od one zlatne kočije, tog, da kažem, viševekovnog pljačkanja nekih drugih naroda zbog kojih se, takve kočije i ostalo imaju i otišli negde da žive svoj život. Ali, ampak, ne vredi. Sad i oni moraju da zarade pare, sad pare na pare treba da idu. Znate, da skratim i da se nasmijem, možda kralja Charlesa, sekretar organizuje ovo sa Meghan i Harry. Uopšte me ne bi iznenadilo, jer para na paru ide. I za kraj, samo da vas pitam, ne znam da li sam dobro razumela da na početku kad ste govorili radite na novom romanu? Novi roman je, da kažem, u tehničkoj pripremi. Dakle, ja kao umetnik sam završio. Hoću. Neću vam reći naslov, jer to naravno i još uvek nije definitivno u smislu. Ja imam svoj naslov, on je radni naslov. Reći ću da se ponovo vraćam kao u nekim romanima poput Kuće od soli u Beograd 30. i Beograd 40. godina, da jedan markantan, interesantan čovek koji ima fantaziju da može da promeni tokove vremena, ali on pokušava to na osnovu svog života, ne neke istorijske tokove vremena, se nađe u vrtlogu okupacije i početka rata. To je takođe i roman o noćnom životu predratnog Beograda. Ja sam ga dugo pisao jer sam ga započeo pre središnje pustinje, pre odlaska u Emirate, pa ga nastavio. Istraživanje je bilo dugo, pa eto, to je i roman, dakle, o noćnom životu i to, da kažem, interesantnom, perverznom, luksuznom noćnom životu Beograda pre početka rata. Radujem se, već se radujem našem sledećem razgovoru. Mnogo vam hvala što ste bili naš gost danas. Hvala vam. Pisac Miomir Petrović sa nama je listao štampu.